motaj ruke, sisu malo pipaj, tako. Sad malo tu pipaš, sad pokreti telo, mrdaš si se, izbacuješ ih malo, ideš prema pički, mrdaš malo prema stomak i kažeš, to je to, aj se jebemo. Tako. A bre, šta gledaš tu? Došao sam ja da pokažem, sad ćete vidjeti. Ovo je jebanje staza. Oči morate da gledate prema kurcu. Ruke motate tako da možete da mu drkate malo. Tako morate da mrdate ruke sve. Mrdaj, mrdaj, mrdaj bre, guza, dupe, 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 mrdaš, mrdaš, dupe, sve mrdaš, sve mora da izgleda ko da si kurva, tako rade striptizete, ide ko da si prostitutka. Joooo, ti si mi prostitutka, ja sam bolja prostitutka bre. Bez tamo, sad ću ti pokažem seksi pokrete. Tako mrdaš malo i onda izbacuješ sise. Dupe mrdaš, pičku mrdaš i daješ spermu princu. Ma bre, kakva sperma? Bolje daš pičku da liže. Berde tamo! Ideš i mrdaš rukama, dodirneš pičku pa si se i sve bude lepo, malo ga zavedi i posle će te jebe. Jebeš. Madre, idi tamo, ti ne znaš, moraš dupe, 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 dupe. Malo mrdaj tako, tako, bravo, dupe, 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 mrdaš, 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 tako, dobro, nemoj se iskenjaš samo, mrdaš.